Dobro jutro, Mandić. Dobro jutro, dobro jutro. Danas je nedelja, 7. decembar. Tako je. Vaši radnici rade, svaka čast. Radimo nešto, moramo, skicigamo vreme, nam ne ide baš na ruku, počelo već hladno, moramo. Šta se radi trenutno? Sad krećemo montažu rigole i znači praktično ovo smo negde na pola ovaj treće faze. Spremamo sad ove ivične elemente saobraćajnice, znači rigole, ivičnjake, lepeze, instalacije su završene, juče smo ceo otklorisali. Tako da u principu sutra ćemo da izvršimo ovih 6 ili 7 priključaka, najavljeno isključivanje vode ovde u bloku. Da li znači da smo sa instalacijama gotovi? Jeste, mi smo to mogli, bili smo spremni juče, međutim, pošto je vikend, nismo hteli da gasimo vodu ljudima za vikend, tako da smo na našu štetu organizovali to za ponedeljak i naravno u dogovoru sa vodovodom, sutra ćemo da izvršujemo priključenje, zatrpamo sve ove spojeve i krećemo u tu završnu fazu struganja, spremanja za asfaltiranje, pripreme, tražimo lepo vreme i to je to. Strujni kablovi, vodovodna mreža, sve to završeno. Vodovod, kablovi su u fazi izrade, ima još jedan rov, tako temeljni za semafori su u pripremi. Međutim, imali smo ovde jako velike padavine, sad su nam puni rupe za semafore, pune vode, tako da polako ćemo to da iscrpimo i da saniramo. Da ide dalje po dinamicu? Po dinamici idemo sad struganje, spremanje za asfaltiranje, asfaltiranje trotoara, izrada ovih sanacija ovih prekopa, tako da u principu to je to. Kad bi semafori mogli da se pojave? Semafori trebalo bi onako po planu, neće moći pre, ali mi nadamo da negde do Svetoga Nikole, ako Bog da, završi. Sve da završi. Pa da, ako Bog da, mada nam je, eto, do nove godine u principu, sad je najnezgodnije što nam treba vremenski uslovi da to možemo da... A prognostičari kažu... Tehnološki te pozicije. Ovdje sad dosta radnika radi. Pa jeste, sad... Uvijek ih ima. Uvijek ih ima. To su različite vrste zanatlija, tako do sad skoro su bili instalateri, sad su tu zidari. Uvijek su tu ovi pomoćni radnici, fizikalci, pokoja mašina, tako da... Saradnja sa komšijama? Saradnja sa komšijama na nivou. Sve okej. Nešto je bilo problema s toplanom, je li to imalo veze s vama ili ne? Ne, to nije nikakve veze imalo sa nama, tako da oni su to tražili, mislim da su sanirali i locirali te stvari, tako da verujem da je to u redu. Ja sam se ljudima iz toplane tu se videli smo se, nije do nas, tako da u principu, to je to. Čekamo Svetog Nikolu. Vas. Ajde, neka se sreću. Ajde.